na ovu tablu koja ima 10 hektara je tako brzo, da kažemo, omlatila prosto da smo jedva stigli da je snimimo. Možda je trebalo 5-6 minuta za tih 10 hektara. U velikim tablama, znači od 50 na više hektara, može da uradi 500 hektara za 24 sata. Znači to je, se smatra efektivnog rada 20 sati, 4 sata za punjenje vodom ili u drugom slučaju punjenje veštakom. Pa ko je to promer ovih krila, ovih stvari na njoj? Promer krila je 27 metara su krila, to pokriva. I isto toliko baca i široko i veštačko đubrivo. Može još jače veštačko đubrivo, još i šire od toga, jel te? Pa zavisi od vrste veštačkog đubriva. MPK može a ovo u reju na 27 metara može. Iako je neravna njiva, jako dobro ima ugibljenje, pošto su na vazdušnim jastucima i hidromotori su pogon, tako da super, jako je dobro. Znači, zato i postiže jako veliku brzinu, znači ona postiže brzinu od 16 do 25 km je predviđeno prskanje. S tim na 16 km možda izda 200 litara vode, na 25 km 100 litara po hektaru možda prska. Ali pravi neki fini aerosol, pretpostavljamo nešto tako. Da, fantastično, zato što na tim većim brzinama ima i velik pritisak i tako da jako su sitne čestice i maglu pravi jako dobro, biljka usvaja to. Mašina je fantastična, ali šta ćemo sad s tim da radimo? Mačković inače obrađuje oko 500 hektara zemlje. U teoriji za samo jedan dan oni mogu da oprskaju sve svoje table. Šta će onda prskalica da radi ovih drugih dana? Još uvek Marinko nije do kraja odlučio da li će je rentirati, što bi po nama bilo veoma, veoma logično rešenje. Mašina je koštala 240.000 evra. To je sa full opremom, sve zapadne samohodne prskalice, a ne postoje prskalice rasturači, su skuplje. Meni prvenstveno bilo da kupim ovu mašinu, zašto sam prošlo godine imao jako problema sa plamencom i zlaticom i imao sam duplo manji prinos kuruza baš zbog tih stvari i to me je navelo da kupujem ovakvu mašinu. A u ovim mojim tu okruženju nema takve mašine, pa ako nekom treba u takvoj situaciji se nađe, može da mu izađem u susret da poprskam. Pa biste to radili ovako možda i na malo veće daljine, pošto ona ima veliki kapacitet? Pa neka normalna daljina da, ali nešto posebno jako daleko ne bi, ali što se tiče ove normalne daljine da. I Subotica, Bačka Topola? Da, da. Možda 50 km, da, tako 50 km udaljenosti od mene. Koja je cena prskanja? Pa ne znam, još nismo formirali neku cenu, ali puno zavisi od veličine tabli. Na prskanje. Što kaže narod da je Mačkovići u zdravlju koriste i bolju da kupe ili isto ovako za jedno dve godine, što da ne. Videli ste proteklih nedelja, a i danas kako stoje stvari što se tiče ratarstva. Mašine postaju sve veće i sve moćnije. Bilo bi zanimljivo da se neko iz Šumadije doseti da kupi ovako nešto, pa da radi recimo usluge, jer ipak ovo jeste pravljeno spram Brazila da kopira teren i po brdima ako treba. U svakom slučaju veoma, veoma zanimljiva, neobičajna mašina i eto kod nas u emisiji Evropska premijera. Poštovani gledalci, ako ste čitali dodatak Imanje u Kuriru, videli ste, smo tamo najavili da će danas u emisiji biti Žarko Radat, ali nećemo ga pustiti ovako odma, da vas malo zainteresujemo da gledate ostatak emisije i iščekujete informacije, veoma eksplozivne informacije, veoma nove informacije iz Ministarstva poljoprivrede vezano za subvencije. Šalimo se, naravno. Žarko Radat je ovde sa nama u studiju, nema smisla ovako okolišati, jer ovo su vrlo konkretne stvari i prave stvari koje interesuje bukvalno, 99% naših poljoprivrednika, gospodine Radat, a vi imate odgovor na njihova pitanja. Ono što smo i najavili i što je najveći pomalo i šok, jer evo, ja lično sam mislio da je to neka glasina, da to neće biti, na kraju se ispostavilo da jeste subvencije za traktore. Od ove godine, nevezano za IPARD, nevezano za Evropsku uniju, to radi Ministarstvo poljoprivrede. O čemu je tu reč? Pre svega da vas pozdravim, hvala vam što, ste me pozvali. Hvala vama i samo nemojte tražiti da vas plaćam. Koliko ovako često dolazite, a informacije su dobre, tako da za sad je besplatno. Tako je, izašao je pravilnik, pravilnik je objavljen, pravilnik sa tematikom subvencionisanja nabavke novih traktora. Radi se o traktorima do 100 kW. Do 100 kW snage, pravo da dobiju te traktore imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva, naravno, i koja moraju u svojoj setvenoj strukturi da imaju prijavljenu minimum hektar voćarske ili povrtarske
povrtarske proizvodnje. Ili povrtarske? Tako je. Aha, dobro. Ima voće i povrće, mora biti, prijavljeno u setvenoj strukturi. Ovo je prvi put posle 7 godina da imamo podršku za nabavku novih traktora. Maksimalna vrednost podsticaja po jednom zahtevu 1.100.000 dinara ili 50%, odnosno 50%, tačnije 65% od vrednosti investicije bez PDV-a do maksimalno 1.800.000 dinara po jednom zahtevu. 1.800.000. A jeste vam, ono što je to zvuči odlično, to zvuči ovako fantastično, ali, znači, da neko da, to je skoro 16.000 evra, ali tako, dobije neko za traktor, znači može da kupi traktor, fantastičan traktor za 30.000 evra i pola mu daje država. To zvuči sjajno. Tako. Ali, imamo tu puno pitanja. Šta je to voćarski traktor? Vi ste rekli samo 100 kW. Jer postoji još neki drugi uslov vezano za traktor, za samu mašinu? Što se tiče samog pravilnika, uslov je da onaj poljoprivredni proizvođač koji konkuriše za nabavku novog traktora ima u svojoj setvenoj strukturi prijavljen minimum hektar voća ili hektar povrća. Ali da li traktor treba da bude neki specijalan traktor ili da nešto bude deklarisan kao voćarski traktor ili ne? Ti uslovi nisu propisani. Samo kilovati, ništa više? Kilovati i vrsta proizvodnje u regiji. I to je odlično. Znači, ne, možda kupi bilo koji traktor. Možda kupi indijski, kineski, evropski, potpuno vama je potpuno sve jedno. Išlo se, kako da kažem, na relaksaciju uslova kako bi što većem broju proizvođača ovo je bio dostupan, a da se opet ograniči na ta dva sektora, na voćarski i na povrtarski. Da, znači samo hektar i bilo koji traktor. Šta je potrebno dokumentacije, kako to ide ta priča ili kako se to uopšte tehnički izvodi, konkurisanje? Ovo je, ajde da kažemo, prvi put posle 2010. godine da se podržava nabavka novih traktora. A opet, za razliku od nekih svih onih ostalih pravilnika kojima se podržava nabavka nove mehanizacije, izgradnje objekata i svega ostalog, razlika je naspram onog što su proizvođači navikli u prethodnim godinama, tada će ovaj put za nove traktore se konkuriše sa predračunom, što znači da traktor ne treba bude nabavljen, plaćen, dostavljen i registrovan, nego se jednostavno će se odobravanje podsticaja vršiti u dve faze. Prva faza će biti apliciranje sa predračunom, zatim će ići odobravanje te investicije i tek nakon odobravanja investicije će se dati rok da se traktor nabavi i onda će se slati... To važe i za one druge mere ministarstva, ali tako? Znači sve mere ove godine, uključujući priključne mašine, atomizere, sve ono što dajete... Što se tiče priključne mehanizacije, opet moramo napraviti razliku između te mere za traktor i mere koja se odnosi na nabavku nove mehanizacije. Iz kog razloga? Zašto? Nabavka nove mehanizacije prošle godine podrazumevala u potpunosti realizovanu investiciju. Da. I dat je rok od 16. oktobra prethodne godine su već ljudi bili u mogućnosti da investiraju i da nabavljaju opremu. Tako da će ove godine za nabavku nove mehanizacije biti princip da će moći da se konkuriše i sa nabavljenom opremom, a naravno moći će da se konkuriše i sa predračunom. Nabavljenom opremom? Da. I može i predračun, ali tako? Znači, i jedna i druga varijanta postoje. Ako traktora, koja varijanta može... Ako traktora je samo predračun. A znači, to je pravilnik koji se pojavljuje prvi put od uvođenja tog sistema da se subvencije definišu pravilnicima. Pravilnik će biti važeći godinama, znači, a bit će aktuelan u onim godinama kada znači, se raspiše javni poziv. Ako je neko kupio traktor pre, recimo, mesec, dva, tri meseca, to ne važi, jel te? On neće imati pravo. Neće imati pravo. A ako sad planira da kupi traktor, znači ne mora da da svoj keš, svoje pare, nego samo uzima predračun i tek onda kad mu vi odobrite, on može... Znači, ako mu se ne kupuje traktor, ako nema dovoljno para, on u principu i ne mora da ga kupi. Ne mora da ga. Ništa nije obavezujući. Pa to i jeste bila ideja da se omogući izvesnost u dobijanju subvencije i upravo da se poguraju oni koji se teško odlučuju za nabavku nove mehanizacije, nove opreme. I to je bila najveća zamerka poljoprivrednih proizvođača da ne postoji izvesnost dobijanja subvencija. Pa jest, da njima niko ne može da garantuje. Ne, to je odlično što sada imamo opet, na primjer, dva slučaja. Neko sada želi da seje soju i mora da kupi novu sejačicu, on će da je kupi pa će da je kupi i onda će da podnese zahtjev, pa ako dobije povrat nazad, super, ako ne dobije, njemu je ta mašina svakako trebala. Opet postoji ona grupa proizvođača koja bi možda i osavremenila svoju mehanizaciju, ali nema para i jako im je važno da računaju na taj povrat. Oni će moći sa predračunom da konkurišu i u slučaju
da im bude odobrena investicija, da uđu sa jednom... Kad će to da krene? Možemo da kažemo da je već objavljan javni poziv i da je podnošenje zahteva od 10. aprila do 19. maja. Do 19. maja, dobro, postoji. Znači, to ste dobro... Mislim, 19. maja, tu se uklapate i u Novosadski sajam. Pretpostavljam da je to bila ideja. Upravo je to bila ideja da se ovaj... O takvim stvarima vode računa. Recim, za kraj jedno pitanje koje su nam gledalci poslali iz Prijepolja, nam se javio jedan gospodin koji ima problem. Eto, moramo malo da pričamo i o problemima i o ovim interesantnim stvarima za sve voćare. Njemu se desilo da je čovek dobio subvencije za navodnjavanje, za malinu. Eto, ako neko ima, čisto da zna, dobio je subvencije i onda, ali on promenio međuvremenu račun. I vi mu uplatite subvencije, on je time zadovoljan. Vi mu uplatite subvencije, ali onda banka vrati te pare jer je on račun bio zatvorio. Znači, pare su vraćene. I koja je sad tu procedura? Kako onda to nije opet... uopšte ni veliki problem, ni redak slučaj. Da, a znači dešava se to često, jel te? Pa relativno često se dešava i to je nešto što mi operativno veoma brzo završavamo. Naime, za upravo zagrana plaćanja i uopšte za sistem plaćanja subvencije je vidljiv samo onaj račun koji je prijavljen u upravi za trezor. Bez obzira da li neko ima 10, može imati 10 računa otvorenih u raznim bankama, nama je vidljiv račun i mi operativno možemo tehnički da uplatimo novac samo na onaj račun koji je prijavljen u upravi za trezor. Mm. Što znači da sve što treba da uradi taj čovjek kojim su uplaćene pare na nepostojeći račun, naravno mi kada uplatimo pare banci, ako taj račun ne postoji, oni ne mogu da rasporede na taj račun s obzirom da je zatvoren. Taj novac je sutra dan nađe na otvorenim stavkama njihovi, mi smo u redovnoj komunikaciji sa svim bankama, one vrate taj novac nazad u budžet, mi imamo signal da taj novac nije prošao, zatim taj poljoprivredni proizvođač je dužan da ode u upravu za trezor, da prijavi neki postojeći račun koji je funkcionalan i ponovo se daje, obrati se nama i ponovo se daje na isplatu. Da, to je nevjerojatno da se baš čoveku poklopilo, da ste mu i baš uplatili, kad je on ugasio račun, verovatno je pošten čovek, je to. I baš se sve tako podesi da je ispalo. Ali dobro, znači ta stvar može da se reši i to se reguliše. Nije uopšte ni redak slučaj, neka drama. Hvala, gospodine Radić, na ovim korisnim informacijama. Biće sada, nastaje pravi haos, kad ste vi ovo rekli. Ljudi trče, svaki voćar, svaki vinogradar. Jer pravo da vam kažem nešto, eto, razmišljam, ništa povoljnije od ovog nisam čuo, da vam neko da pola, to malte ne, ni Evropa ne radi, baš da vam da pola traktora za džabe, a to je realno 80.000 evra za normalne ljude, to je polovina i to je nekog vrhunskog voćarskog traktora, voćarsko-vinogradarskog, povrtarskog, onda mala dopuna da kažemo. A to je bila ideja da se što više izađe. Ne, odlično. Mi sad idemo sa drugim tema. Prešli smo, videli ste, dakle, ovo što se tiče voćara vinogradara, tek sad nastaje haos, kreće raspitivanje, bacili smo zicer, što bi se reklo, užar gonu, šta će u stvari da se dešava i kakva mehanizacija da se kupuje. A sada, prešli smo 300 km u jednom smeru, možda je toliko bilo, ali ne žalimo. Jer smo upoznali sjajne ljude, pametne ljude i Pirot i iza Pirota fantastični ljudi kako se bave kravama, kako su osmislili, kako da Piroćanci su poznati kao štedljivi. I štedljivi, i inteligentni, i evo kako su oni to spojili kada dođe do uzgoja krava. Prelepi krajevi poznati po sjajnim ljudima, vrednim i pametnim, gde bi drugoj bili do jugoistočnoj Srbiji u Pirotu i pored toga što je sada veći deo puta pod autoputem, otvorena je jedna traka do duše od Niša do Pirota i dalje vam je potrebno oko 3,5 sata da stignete do mesta Belo Polje između Pirota i Dimitrovgrada. Međutim, kada upoznate porodicu kao što su Igići, shvatate da nije bilo uzalud. Ovi sjajni ljudi su onako po piroćanski pametno i odmereno organizovali svoju proizvodnju mleka, a kako smo to inače primetili, ili kada ljudi nemaju novca, imaju ideja. To je i slučaj sa Igićima, kada su započinjali. Kako kaže Slaviša Igić, započeli su sa ćoravog konja, a danas imaju preko 50 krava na muži. Tako smo krenuli 96. 7. godine sa tog konja, da bi kroz godinu za godinu stigli do tih 40 grla. Što smo sve radom postigli, udruženo, znači ja, bata, tata, mama, svi ostali. Cela porodica. Cela porodica, to je porodično gazdinstvo.
Svaki kraj ima neku svoju specifičnost, pa naravno i ovaj. To se ogleda i u načinu na koji se radi zemlja i u tome kako su napravili štalu. Nismo očekivali da ćemo ovde vidjeti toliko zanimljivih stvari i ideja. Šta su ovi ljudi uradili? Napravili su štalu na vezu, to je tradicija ovog kraja, ali su je dobro osmislili i nešto što bismo mi rekli da je bez veze po knjigama, oni su savršeno odradili i ispostavilo se kao dobro. Prvi primer koji najviše upada u oči je ono što knjige malte ne zabranjuju, a to je dužina ležišta za krave svega 1,4 metara, a iza toga ide rešetka od oko pola metra i to od najobičnije navarene rebraste armature. Rešetku su sami pravili, pokazalo se odlično. Ono što je najzanimljivije, nema prostirke, krave su na betonu svakog dana u godini. Naravno, vi se pitate kako onda ne dođe do mastitisa, dupala, kako ne dođe do problema sa limenima, beton je hladan, pa odgovor je nije, jer je još tokom zidanja, izgradnje, betoniranja štale stavljen sloj izolacije između zemlji betona, dakle u samom betonu. Dakle, beton je topao i neverovatno je koliko se to dobro pokazalo. Nema čak ni dušeka, ni gume. Krave u 90% 5 slučajeva možda balegaju baš tamo gde je treba, a to je iznad kanala. Ležište je 1,40 m. Znači, ležište može da bude i više, samo je veći posao i higijenski zdravije kad je kraće ležište. Znači, manje posao riba, manje i za krave zdravije. Za vime, za... Pa gde njoj padne vime? Padne na beton, jel? Na beton, da. A kako na beton? Beton je hladan, ali tu ima nešto? Ima izolacije kad smo radili ležište, kad smo radili, stavljali smo izolaciju ispod beton, baš zbog hladnoće, pošto ne ide slama. Dobro. Slama se ne stavlja i da ne bi imali problema. Niti slama, niti dušeci, ništa od prostirke? Ništa. Pa čekajte, izolacija i beton. Pa ili imate mastitise, ili imate neki problema? Ne. Kako ne? Bilo je ranije kad nismo uveli u ovoj štali, sad mnogo retko, ne seća se kad je zadnji put bilo. Mastitis? Da. Bez slame, bez ičega? Da. Znači, po vremenu, 2-3 dana, crevo, vrši se ispiranje ležišta i rešetke. A znači, samo crevo mu perete? Da, crevo, da. I ujedno se iskorišćava voda da se razbije balega da bi zašla u jamu. Reci nam, to je interesantna stvar. Kakva je ova rešetka? Ko je pravi ovu rešetku? Kako se to osmisli? Rešetka je malo šira, interesantna. Znači, malo je šire, zauzima skoro pola metra, tako, širina kanala. Da. Zašto tako, kako je to osmišljeno? Pa rešetku smo stavili čisto da bude veći kanal, prvo zbog oseke, da bi se tu više moglo da stane. Drugo, ko zna, da ima malo veći prostor da se izvuče pozadi da stoji i tako. Da ima veću slobodu kretanja. A od čega ste pravili rešetke? Rešetka smo pravili od obično gvožđe, armirano rešetkasto gvožđe, 14-ica. 14-ica? Da. A razmak, koji su par centimetra? Razmak oko 5 centimetra, razmak od šipke do šipke. Dakle, jeftino i domišljato je isto kao i pojlice koje su upravljene od običnih kofa za vodu, koje su betonirane i povezane crevima, a sve zajedno su mehanizmom povezane na vodokotlić, onaj klasičan iz kupatila. Šta je tu poenta? Da su recimo ostavljene pojlice, one kupljene, skupe od prohrama, one su male i krava ne može brzo da popije vode koliko je treba, ali ovako samo se zagnjuri i usisava koliko god hoće. Pojlice su urađene, kako da vam kažem, najjeftina solucija je to bilo. Prvo što je najjeftino, drugo što je, znači, nemamo problem, ne možda čupaju pojelice, ne možda kida crevo, znači, rezervar je jedan obični plovak od vodokotlića na nivoi i to sve funkcioniše. Znači, to su neke obične cevi ili kofe, kako ste te uspitanje? Obična ceva od pola col i, znači, kofe stavljene u beton. Pogledajte i silo trenč, s jedne strane se koristi betonski zid ojačan od ograde, naravno, a sa druge su drvene daske. Ipak, da bi se silaža dobro napravila, kompletno je obložena najlonom sa svih strana, od ozgo, sa strana i od gore, kao čokolada. I dobro ispalo, naravno, silerasto bez problema. Igići su uglavnom orijentisani na kupovinu koncentrata, a silažu sami prave na svega oko 4 hektara ashibrida, ali to je sasvim dovoljno za ovaj broj krava. Inače, imaju i svoje odlične lucerke koje uspeva u ovom kraju. Ovo su pasivni krajevi. Zemlja je ovde jeftina za iznajmljivanje, više je problem što nema ko da je radi i problem su papiri. Evo šta kaže Slaviša Igić. Zemlje ima i na pretek ima dosta i za pirovinu obloženo, koje tako stoji, ne radi se. Koliko košta recimo da su najmi zemlja, da se plati arenda? Pa za zakup plaćamo ne prosek neki kad se uhvati oko 4000 po hektaru. Čega, evra? 4000 dinara. Samo 4000 dinara?
I za čim imate zemlje da nađete koliko hoćete, koliko treba? Zemlje ima da se radi, ne možda postignemo toliko koliko ima zemlje da se uradi. Radimo samo zemlju za 35-6 hektara, radimo, toliko nam je potrebno, znači, za tu stoku. Preko toga ima, znači, kukuruz, pšenica, to se prodaje. Ono što je posebno zabrinulo sve stočare u Srbiji, to su najave da će se mleko premirati po kvalitetu. Igići su jedni od najboljih stočara Pirota, a oni kao najbolji smatruju da je to neviđena glupost i da se radi o čisto lobiranju kako bi se uništili manji proizvođači. Tako stoji kako oni naležu samo Vojvodina da živim i da mrem ovde. Jer mi smo sad, da kažem, jedva u tu neku ekstru klasu. Dok bi drugi nema šanse da postignu i treba da gase domaćinstvo i da budu socijalni slučajevi sutra. To uopšte nije pametna ideja da bi se to sprovelo ovde. Da se mleko plaća po kvalitetu premija, jel? Da. Najbolje je kao što si bilo do sad, koliko stvariš, toliko imaš premija. Pa da li mislite da su malo zaposleni ovi manji poljoprivrednici, poljoprivrednici iz ovog kraja? Vi ste već veći poljoprivrednik, ali ovi manji, vaše kolege koji imaju po 4-5 krava, da sve ide ka tome da im se to na neki način uništi i uzme? Pa, sprovede li se ta ideja politika što država namerava da radi, ostaće bez domaćinstva, bez stoke, jer neće moći da propratiti uslova. Svako normalan vidi da su Igići koji su toliko uložili 100% u pravu, toliko uložili da objasnimo, naravno, pre svega sebe u ovu proizvodnju. Ideja da se mleko premira po kvalitetu direktno štećuje manje stočare svuda u Srbiji. Ovi ljudi toplog južnjačkog srca su nas i ugostili i pokazali nam da u Pirotu, tradicionalnom stočarskom kraju, ima šta da se vidi. Kasnije ćemo se i vratiti na kratko kod njih. Poštovani gledalci, u ovom delu emisije koje se naziva plaćeni blok, pod znacima navoda, ali tako je to zbog nekih zakona, vidjet ćete ljude koje bi trebali da platimo koliko su dobri. Na sreću, to se ne dešava, oni dolaze ovde besplatno da dele znanje i svoje ideje. Sjajne informacije, izbor je na vama, imamo dobru ponudu svega, pa na vama je da procenite šta, kako raditi, prskati, đubriti, hraniti, apsolutno sve što je srpskoj poljoprivredi, TV prodaje ako treba. Eto, kao što smo i obećali, nismo mi ovde da nešto ovako reklamiramo, da pričamo o tim stvarima. To je naravno, moramo se spomene koji je to proizvod. Ali ono što je važno, to je da rešavamo pitanje, da rešavamo probleme običnih ljudi, poljoprivrednika, običnih ljudi koji uvek imaju i žele nešto novo da saznaju. A ono o čemu sad govorimo je ovo. Ovo što sad vidite, a to je pšenica, mnogo bolje izgleda nego što smo očekivali. Sve je to u redu i možemo da kažemo da smo ipak dobro i prošli. Sa nama ovde stručnjak, gospodin Dejan Reljin iz Chemical Agro Save, koga pitamo kako da nastavimo da prođemo do kraja i do žetve. Gospodine Reljin, kažu i PSS-ovi, a i izveštaj sa terena, pojavila se i mrežasta pegavost i kreću polako bolesti. Tamo je toplo vreme, kišice malo ima, malo nema, ali stekli su se kao u lotu, što ima ono uslovi za izvlačenje, uslovi za početak. Šta vam je činiti? Tako je, pšenica u fazi vlatanja i u narednih 7 do 10 dana možemo očekivati već pojavu bolesti. Tako da moramo se pripremiti i za tretmane koje trebamo uraditi kako bismo sprečili da se te bolesti šire. Suština u primjeni fungicida jeste da pšenice zadržimo zdravim tokom cele vegetacije, to jest u ovom slučaju od vlatanja pa do momenta kada će doći do žetve. Tako da ono što je prvo potrebno raditi, to je sad u narednih par dana, preparatom Teatar Plus u količini 0,8 litara po hektaru. I zašto baš tim sredstvom u tom trenutku? Ono što je potrebno je da rešimo bolesti kao što su pepelnica, kao što je rđa, kao što je pegavost. Znači sve bolesti koje naseljavaju list i stablo kod pšenice ne smemo dozvoliti da se one pojave. Zato sva sredstva koje primenjujemo u toj fazi primenjujemo preventivno. Znači da bismo smanjili, da ne čekamo, nego da bismo smanjili mogućnost da se ta bolest javi i ako upotrebujemo to sredstvo, mi imamo bar 3 nedelje potpunu zaštitu i smanjen potpuno potencijal tih bolesti da uopšte dođu do izražaja. Teatar Plus. Tako je. Jel postoji još nešto što treba dodati ili neka alternativa, da li to može da se malo meša? On je već miks dve aktivne materije, različitog mehanizma delovanja, tako da kada primenimo Teatar Plus, mi smo sprečili pojavu svih tih bolesti koje u tom trenutku mogu da se jave. Teatar Plus se može primeniti i u drugom tretmanu, ali za drugi tretman mi smo pripremili drugo sredstvo koje se zove Duofen Plus,
I Duofen Plus se primenjuje u momentu kada se već pojavio klas. U ovom trenutku to je daleko, da tako kažem, ali zašto pričamo ova dva preparata u isto vreme? Znači, da bismo sprečili pojavu fuzarijuma, radimo kada se pojavi klas i kada krene cvetanje. E, onda koristimo litar i po preparata Duofen Plus. Međutim, Duofen Plus isto može da deluje na bolesti lista i stabla na koje deluje Teatar Plus. Tako da, iako njega stavimo u prvi tretman, mi nismo uopšte pogrešili. Jel te, nije baš preporučio fungicide raditi dva puta u toku godine, znači i Duofen Plus recimo prva, i Duofen Plus druga, Teatar prva, Teatar druga, Teatar Plus. Znači, mora malo da se šara, što bi se reklo. Jeste, ova dva preparata su tako napravljene da mogu da se koristi jedan i drugi i u prvom i u drugom tretmanu. Ali nikako smo zajedno. Mislim, nikako, da. Ali smo izvukli onaj maksimum, svaki je bolji za nešto. Pa smo Teatar Plus stavili za prvi tretman kada treba da sprečimo bolesti lista i stabla u onom, u osnovnom, u izvornom obliku, a kasnije kada se pojavi klas, onda delujemo na... A recite nam, gospodine Redin, šta ćemo sa lemom? Još nije krenulo, ali očekuje se svakog momenta, što bi se reklo. Znači, već je i krenula. Tako da. Kao što bolesti sprečavamo, to jest suzbijamo ih preventivno, tako insekte suzbijamo po pojavi. Znači, nema preventivnog delovanja na insekte u pšenici. Znači, trebamo redovnim obilascima da vidimo da li su se pojavili, kad su se pojavili i kad se pojave, onda imamo preparat Defenikus 150 ml po hektaru, u potpunosti rešava sve insekte koji mogu da se jave. Ali, znači, prvo čekati da se pojavi, ne preventivno Defenikus, jel te? Ono što je glavno, znači, bolesti preventivno, insekte po pojavi. I ako to imamo i ove preparate, mi smo rešili problem. Odlično. Hvala, gospodine Reljin, na ovim korisnim informacijama za ratare. A sad idemo na drugačije teme, a to je kako, evo, čuli ste, gospodine Reljina, poenta prskanja nije samo da se poveća prinos, ima i toga, nego da se poboljša kvalitet pšenice, da sto manje pšenice završi kao stočna pšenica. A kako hraniti stoku, kako hraniti piliće? Pa naravno, ne pšenicom, nego kvalitetnom, gotovom hranom. Evo i priče o tome. Idemo put Aleksandrovca. U prošloj emisiji videli ste priču o farmi pilića u Vražogrncima Zorana Pecića i ono što smo rekli da treba malo improvizovati što se tiče opreme, treba i malo da čovjek radi stvari na svoju ruku, a ako mu je ruka dobra kao Zoranu, može to da da rezultate, ali kada je hrana u pitanju tu nema improvizacije, o tome za koji minut, ali sada malo severnije, nije slučajno ni ko sa kim sarađuje što se tiče hrane. Veterinarska stanica u Jagodini je retko uspešan primjer privatizacije, zaposleni su otkupili svoju stanicu, rade punom parom, drže teren sve do Drenovca u Paraćinu i sarađuju baš sa Patent Co. Da li je slučajno što veterinarska stanica koja ima skoro 15 doktora i 50 nekih punktova po selima sarađuje baš sa Patentom? Naravno da ne. Postali smo od pre godinu dana distributeri patentove hrane, stočne hrane. Razvili smo neki poseban sistem distribucije, odnosno zahvaljujući kvalitetu koju oni imaju, naši radnici to rade drugčije od drugih. Terenci, veterinari malte ne nose na noge seljacima, dođu, odrade osemene, odrade svoj deo veterine i uz to ponude i prodaju. I to znači, je najbolje... Osemene, nahrane, sve što treba. Tako je, to bi se rekla najbolji cross-selling koji može da postoji trenutno u tom delu. Znači jedna sinergija u pruženju usluga i u pruženju prote. A u selu Drenovac nalazi se najjužnija tačka koju drži stanica u Jagodini. To je primjer kako je razvijen distributivni lanac, logistika, zahvaljujući kojoj svaka mušterija može da dobije ono što je treba u momentu kad je potrebno po razumnoj ceni. Mi imamo predložene maloprodajne cene i pokušavamo, znači, u svim objektima da kontrolišemo da te cene budu iste svuda. Šta je sada što se tiče stoče hrane najaktuelnije? Naravno, pilići. Počeo je novi ciklus tova. Zoran Pecić već sada koristi hranu Patent Co. Međutim, na mnogim manjim ili većim proizvođačima je tek da se odluče za početak tova. Bilo da imate svoj kukuruz ili vam treba kompletno rješenje, Patent Co to već ima. To su potpune smeše gde se ništa ne dodaje. Pile 1 ima 22% proteina, koristi se do 21. dana. Posle toga ide pile 2 sa 19% proteina, koristi se do 35. dana. U oba koncentrata ima leka i posle toga ide završna faza od 35. do 42. dana, pile 3 gde nema leka i koja služi za onu poslednju fazu tova. Pa mi postižemo izvanredne rezultate, znači postižemo za tih 42 dana pile žive mere preko 2,5 kg sa konverzijom hrane ispod 1,8. Super Chicky je super koncentrat za
pile, u njemu ima sve osim žitarice, dodaje se žitarica, bitno je da se dobro izmeša i može da se dobije identičan koncentrat. Pilići hrana, šta god da vam treba, veterinari valjda znaju šta je najbolje za stoku. Patent ko to ima, za bilo koju kategoriju životinja, bilo kada i bilo gde, u Srbiji, a i vala u regionu. Vidjeli ste, poštovani gledalci, dakle pilići, ali bez iskrena pilića naravno nije moguće bez kukuruza, bez suncokreta, bez soje, bez drugih svih žitarica, a u nastavku emisije pričamo o tome kako da ih efikasno proizvedete, svi za jednog, jedan za sve, a ta jedan je zemljišni herbicid. Sa nama ovde je gospodin Siniša Šišić iz BASF-a. Možemo da kažemo, gospodine Šišiću, postoji jedna jedinstvena stvar po tome gde se sve koristi. Svi znaju u našoj poljoprivredi šta je to zemljišni herbicid, naravno, ali neki čak i ne znaju da postoji jedan koji je za sve. Tako je. Tako je, u pitanju je preparat Wing P. Već BASF ga već 3 godine prodaje na tržištu Srbije i pokazao se jako, jako dobro kada je u pitanju zemljišna zaštita i kukuruza, i soje, i suncokreta. Ono što je jako dobro, sa jednim rešenjem možemo da tretiramo 3 kulture posle sjetve, a pre nicanja samih usjeva. Tako, znači, za kukuruz ide 4 litra po hektaru Winga P, za suncokret ide 4 litra Winga P po hektaru, a za soju ide 3,5 litara Winga P po hektaru. I za soju čak može? Tako je, i za soju posle setve, a pre nicanja soje upotrebljava se u količini od 3,5 litra. A treba još nešto se doda, zar je moguće ne, da... Ne, to je... Samo jedan herbicid za sve? Tako je. To je jedinstvena kombinacija dve aktivne materije, znači BASF je napravio kombinaciju dve jako dobre aktivne materije, pendimetalina i dimetenamida. Znači, gospodine Šišiću, to kad se sipa u prskalicu, čovjek ne može da pogreši. Šta god isprska, osim tih 0,5 litara za soju, razlikuje se doza. Tako ovo je sve, i suncokret, i soja, i kukuruz. Znači, samo ide prskalica, to da bude malo više vode, manje vode u prskalici, kako vi to savjetujete? 200 do 300 litara vode po hektaru trebalo... Znači, malo manje vode, nije tako ipak, je, da. Tako je. Da. Pazite, znači, da bi zemljišna hemija djelovala, moraju da budu ispunjena 3 uslova. Prvi uslov je da zemljište bude dobro pripremljeno, drugi uslov je da poslušate naše savjete da kada kažemo koliko treba da ide, odnosno 3,5 do 4 litre, sve zavisno od kulture. I treći uslov koji treba da bude ispunjen je da padne 8 do 10 litara kiše po metru kvadratnom. To je jedna dobra kiša, ne dve. Tako je, jedna dobra kiša mora da padne da bi se aktivirala zemljišta. Pa dobro, ne mora valjda odmah, može to malo da sačeka, nije to tako baš da... može, kada se isprska sa Wingom P, može kišu da sačeka nekih 7 do 10 dana, za razliku od nekih jeftinijih rešenja koji imaju malo... Znači, do 10 dana čeka, a kad jedan put padne posle tih 10 dana, onda vjerojatno traje taj efekat, nije to da odmah prestane, ali tako? Upravo tako, taj efekat traje i nakon svake naredne kiše ponovo se preparat reaktivira na površini zemljišta i ne dozvoljava da drugi korovi krenu. Da, znači ta prva je bitna, a posle svaka dalje radi, naravno. Tako. Sjajna stvar, recite nam Wing P, dobro zapamtit ću to gledalci, jer je toliko jedinstveno, eto ja nisam čuo, možda i grešim da postoji tako jedan upakovan, ne znam zaista, osim Winga P. Šta ćemo sa Clearfieldom? Ide li to Clearfield Plus tehnologija nova ove godine, kako tako stoje je stvari? Tako je, što se tiče Clearfield Plus tehnologije, evo naši proizvođači već polako završavaju sjetve suncokreta. Ono što bih istakao, Pulsar Plus je došao na tržište Srbije da bi rešio probleme. Probleme sa korovima koje imamo sve više i više. Probleme sa samoniklim suncokretom koga imamo sve više i više. A ne da bi se uz Clearfield Plus hibride koristila neka jeftinija rešenja, odnosno, ajde da kažem, neefikasnija rešenja koja sada trenutno imamo na tržištima. Imamo preko 10 imozamoksa. Znači, Pulsar da, Plus to nije je poseban, to. Nije, tako, da, nije Pulsar to Plus je poseban preparat koji je napravljen posebno za Clearfield Plus hibride suncokreta. Hvala još jednom gospodinu Šišiću na ovim korisnim informacijama. A mi, poštovani gledalci, vraćamo se na stočarstvo, vraćamo se malo na jugoistok Srbije, u tako daleko, a tako blizak, tako fin, pun dobrih ljudi, Pirot. U prvom delu emisije videli ste priču o porodici Igić koji su, kao što smo rekli, od ćorovog konja dogurali do oko 50 grla na muži, naravno uz pamet, znanje i vrhunsku tehnologiju, ali ako su i ovi ljudi štedili gde su mogli na opremi, na primjer, gde nisu, na hrani, nisu mnogo birali, uzeli su što nije jeftino, a najpovoljnije je Gebi, 18-poslatni Energofit, crveno-plave džakove smešu za krave muzare. Tu štednje nema. Koncentrat, što je zanimljivo, se daje trokratno, pre i posle svake muže, ali između, to jeste više posla, ali krava bolje
bolje iskoristi hranjive materije. Od kad su tako počeli da rade s Gebijem, mlečnost se drastično povećala, daju između 7 i 9 kg koncentrata dnevno. Prvo smo hranili znači kukuruzom, pokušavali smo kukuruz, pšenicu, međutim slab prosek, šalski prosek je mnogo slabio. Evo kako smo dve godine sarađujemo s Gebi, uzimamo koncentrat, znači prosek mlijeka je oko 25 litra po kravi. Znači ima krave koje su i više, koje su manje, znači prosek. Naravno ima puno toga u hranivu da je korektno i dobro napravljeno, međutim uz to što je isto tako važno i na čemu mi insistiramo, to je logistika. Gebi je napravio sistem distributera, firmi, ljudi koji funkcioniše kao žila kucavice za stočare širom Srbije. Suštinski, da li ste vi u Čanteveru pored fabrike ili se nalazite u Belom Polju pored Pirota, to sve nema veze. Vi sve jedno dobijate u isto vreme i praktično po istoj cijeni koncentrat, jer tako je napravljen sistem distribucije da je uvek moguće ponuditi vrhunsku hranu po razumnoj ceni. A kada kažemo razumnoj, tako stvarno i mislimo. U teoriji, kada bi Igići uzeli sadržaj koji nije tajna sa deklaracije 18% energofida, smeše za krave i onda kupovali komponentu po komponentu, ne bi bilo teorije da ih to košta jeftinije nego što plaćaju džakirani koncentrat koji im stiže na kućnu adresu, jer stočna hrana to igra velikih brojki, a veće, da tako kažemo, brojke od Gebija u Srbiji teško da ima. Jeste, da sada imamo pre nekoliko meseci novog distributera ovde u Pirotu, to je Galus. Sada je veoma brža i lakša dostava naše hrane, znači kupci mogu da dođu i direktno u magacinu da uzmu ili da nas kontaktiraju telefonom. A gde je magacin? Magacin je ovde u Pirotu, preko puta Unimetala, da lakše objasnim, ljudi će uglavnom tako. Gebi ima u svakom okrugu, kako da kažem, na svakom terenu ima generalnog zastupnika i on svako svoj teren snabdeva našom hranom. Uvek imamo akcijske cene, evo trenutno sada imamo cene za, na primjer, ko uzima veću količinu za ove veće farmere. Imamo za krave, crveni program Energofeed od 18% proteina je 31 dinar. Imamo i plavi program Uni-M, isto sa 18% proteina, on je 25,5. Također za junad imamo akcijske cene, Energobull jedinica sa 14% proteina, on je 24,80 para i Uni-J sa 14% proteina, 22 dinara. Ako vam je potreban koncentrat za bilo koju kategoriju stoke, pozovite. Sigurno je da Gebi to ima, sve ostalo je stvar dogovora. Eto, dragi gledaci, malo šaramo, malo stočarstvo, malo ratarstvo, sad smo stigli do voćarstva. Da li imate voće? Bilo kakvo jabučasto ili koštičavo voće, ako ga imate, dobro pazite šta ćemo sada govoriti. Molimo vas, jer imamo dobre savete od doktora Predraga Milovanovića iz Galenike fitofarmacije, čoveka s velikim iskustvom. Doktore, puno tema, puno preparata vidimo, nije to sve tako jednostavno, treba čovjek i da zna. Šta je savet Galenike, šta raditi u voću u ovom momentu, kakve vi imate informacije? Što se tiče jabuka, znači jabuke polako ulaze u fenofazu cvetanja. Naime, fenofaza cvetanja je ujedno i najosjetljivija faza kada se radi o ekonomski najštetnijoj bolesti, znači venturi inequalis. Ujedno pratimo i dozrelost askospora u prošlogodišnjem opalom lišću. Tu je negde već prešlo 25%, što znači da će prve ozbiljnije padavine izazvati naglo izbacivanje askospora. Samim tim osjetljiva fenofaza, ako bude još i kvašenja duže god 8 sati, tako reći, venturija je gotova. Upravo zbog toga preporučujemo poljoprivrednim proizvođačima da, prateći vremenske prognoze, naravno i naše upute, da odrade jedno preventivno tretiranje zasada jabuke kombinacijom Galileo Neon Lunar. Zašto ovakva kombinacija? Galileo, svi znate, od ove godine preparat na bazi ditianona, znači izvanredan kontaktni preparat koji drži jako dugo, neon preparat na bazi ciprodinila, zbog ovih temperaturnih oscilacija za preporuku su preparati iz grupe anilinopirimidina koji deluju i na nešto nižim temperaturama od prosječnih, znači jedna zaista dobra kombinacija, praktično neprobojna kada se tiče infekcije od venturije i dodajemo lunar preparat iz grupe strobilurina, gde ćemo suzbijati istovremeno, znači, i pepelnicu, rane zaraze od prošle godine, a znamo da je krezoksimetil odličan i kod sorata jabuke osjetljivih na alternariju, znači imamo dvostruko dejstvo ovog preparata. Znači, kombinacija Galilea Neona i Lunara je preporuka za praktično narednu nedelju. Samo jabuka ili tu ulazi samo kruška? Jabuka. Samo jabuka. Znači, držimo se ove kombinacije za jabuku.
Inače, još složenija situacija je kod košničovog voća, gde jedne košničove voćne vrste već precvetavaju, imaju formirane plodove, druge su u punom cvetanju ili počinju blago da precvetavaju. Naravno, i kombinacije pesticida za različite fenofaze su i različite, tako da kod voća koje još nisu počele da precvetavaju, znači računajući tu višnje i trešnje, preporučujemo naše proverene preparate Kubik Plus, znači gotova kombinacija tiofanat metila i prodiona sa dve aktivne materije napadamo, znači monilioze, ili zbog ovih temperaturnih oscilacija takođe za preporuku je i neon preparat na bazi ciprodinila, opet kažem, delovanje izvanredno na niskim temperaturama. Što se tiče košničovog voća koje je već precvetalo, znači formirani mladi plodići, prvenstveno kod kajsije breskve i nektarina, ovde idemo na kombinaciju kojom već pokrivamo i deo bolesti lista, znači računajući tu rupičavost lista, blumerijelu i ostale, znači mankogal plus akord plus insekticid. Znači već sada nikakvih dvojbi nema da li treba ući sa insekticidom ili ne. Znači mora da se ići. Precvetalo je, nikakve opasnosti. Ja sam za doktore, samo vrlo brzo, donali sam ovdje jedno đubrivo interesantno. Zašto sad ići sa aminokiselinama? Aminokiseline su zaista potrebne u ovim momentima biljkama. Koje je to đubrivo, kako se to zove? Aktiveg 12.4.6, znači to je jedan aminokiselinski kompleks i plus mineral sa MPK sastavom. A MPK, dobro. Neophodno je da se ove stresne situacije za biljke, tako reći, izbalansiraju i da naša biljka... Jel to krenuti kad? Samo nam recite kad? U svim kombinacijama. U svim tu ulaze, ali čim ima lista? Samo za jabuku ili za koščevo voće? Ne, za sve. Za sve voćne vrste. 0,3 do 0,5% ili 3 do 5 litra po hektaru. Hvala vam, doktor, na ovim korisnim informacijama. Vrlo celovito od vas, kao i uvek iz iskustva. Dakle, bilo da je jabuka, bilo da je koščevo voće, u pitanje čuli ste doktora Milovanovića, šta, kako stoji stvar na terenu, a ima puno njegovih saradnika iz Zelenih fitofarmacije koji to obilaze i proveravaju. Mi sad idemo sa još interesantnih tema vezanih i za zaštitu i za ratarstvo. Zašto mnogi ratari Srbije tvrde da im je Syngenta promenila živote? Helika odlikuje izuzetno brzo otpušta vlagu. Vrhunski prinos, on je malo zahtevniji, ali zato da na prinosu. Prošle godine su bili vrhunski, bilo je 15, maltene 16 tona je bilo po hektaru. A mislim da i ove godine taj prinos bi trebao možda da bude i veći. Heliko mi se pokazao po prinosu jako dobar, malu vlagu ima i dobar je jako za kombajniranje. Od kukuruza radimo sinčero, ima dobar potencijal, trpi česte sklopove, ima dobar klip, brzo otpušta vlagu i može da se bere u klipu, a može i da se kruni sa kombajnu. Do 12 tona smo imali. Sinčero mi se sviđa, pošto je ona grupa 600, vrlo brzo ispušta vlagu, tako da ja sve u zrnu skidam, tako zadovoljan sam sa vlagom, a boga mi i prinosom. Porast je bio fenomenalan, brz. I posle smo imali dobro sazrevanje, dobro oplodnju, bukvalno, i bio na kraju prinos fenomenalan. Za sinčero sam se opredelio zbog stabilnih prinosa kako u prošloj sušnoj godini, tako i u ovoj sa dosta padavina. Sinčero je ispunjen do vrha, znači što je najbitnije da je koren ispunjen do vrha, a ne da bude polujalov, jer mi svi radimo za zrno, tako da nama je bitno zrno. Zrno je krupno, što je najbitnije, ja sam prezadovoljan i ne bih da ga menjam. Snaga punog sklopa za vaš visok prinos. Syngenta. Bez đubriva tlo bi se iscrpelo i zbog toga bi bilo posebno teško uzgajati biljke. One ne mogu živeti samo od vode, a ne možemo ni mi. Ako želimo dobru, hranljivu hranu, biljkama treba ishrana, tako ćemo još više uživati u hrani. Klima se ozbiljno promenila. Kada pada kiša, ovde se zadržava voda i tu se razvijaju bolesti. Retengo je taj koji čuva biljke od bolesti i pomaže im da se prilagode promeni klime. Ja vam kažem kako treba, a ti radi kako hoćeš. BASF. We create chemistry.
Kad zasija sunce jarko, moja stoka skoči žarko, doručak se tada sprema, nema više ko da drema. Maksimalno sve da bude, hranu produkt nama nude. Mi imamo farmu sjajnu, jer jedemo zdravu hranu. Hrana produkt. Što radiš, kume? Gledam, kume. Koga, moju cicu? Ne cicu, prasicu. Mislim, kako je uhranjena. Ko, prasica? I prasica, i cica, i dečica. Nekako svi ste zadovoljni, ambari puni. Kako to postizavate, a? Tebe to zanima? Da. Ajde na kafu. Izvoli, kume, kafica. Šta je, kume, što je stresa ruka? Živci, živci. Kume, otišli na čisto. Evo, gledam. Tebi čardaci puni, a kod mene ništa nije rodilo. Što sebi otežavaš? Aski bridi. 62, 63, 72, 507. Za pun čardak neću da pogrešiš. Moja zemlja, moje seme. Kukuruz, naša najvažnija žitarica. Ove godine biće posejano 1.000.000 hektara. Šta će naši ratari koristiti za zaštitu od korova? Twister. Twister suzbija sve širokolisne korove. Baš sve! Baš sve! Baš sve. Twister. Chemical AgroSava. Dragi gledavci, kao što znate, setva kukuruza uveliko u jeku. Suncokret soja također, repa završena, već klija i niče. Ali, šta nas ovako vezano za repu? Šta je tema sada? Ne repa, nego repica. 40.000 hektara i to raste iz godine u godinu. Ali poslije se pitanje šta je sa zaštitom uljane repice, kako dobiti što veće prinose, jer cena je prošle godine bila odlična. Samo nek se ponovi prošlogodišnja cena i sve će biti sjajno. Idemo da vidimo dobre savete vezano za uljanu repicu. U prvom delu emisije videli ste ultra mega giga, da tako kažemo, prskalicu koja je u 100 rasipar džubriva, sve to kapaciteta 500 hektara na dan. Međutim, nije važna samo tehnika prskanja, već i nešto drugo, s čim i šta. Uljana repica je bukvalno ove sezone bila hit, a nije ni čudo. Sada, naglašavamo sada, možete da probate uljanu repicu ako ćete imati na jesen na zeleno za 45 dinara kilogram. Dakle, samo je pitanje kako da imate što više. Pošto imamo prave ljude za to i imamo prave odgovore iz Bajera, to ćemo vam i prikazati. Odgovore na to pitanje. Prvo, konačno da su uradili ono za čim su svi kukali proteklih par godina ratari koji proizvode uljarice, a to je da registruju Biskaju, insekticid koji je slabo toksičan za pčele i koji se masivno koristi u cijeloj Mađarskoj pa i Evropi. Kada kažemo da je slabo toksičan, to znači da u pravilnom vremenu primjene praktično isključuje trovanje pčela i po tome je jedinstven za razliku od svih drugih. Savjetujemo i pčelare da se dobro raspitaju čime gazda prska repicu protiv sjajnika i drugih insekata. Ako je Biskaja, idite tamo na pašu. Ako nije Biskaja, onda dobro razmislite. Ali druga stvar, i tekako još zanimljiva, Propuls je fungicid koji se koristi od prošle godine, inovativni fungicid, masovno u repi. Međutim, od ove, pošto je registrovan i u repici, neverovatna je razlika do koje primjena Propulsa može da dovede. Propuls je fungicid nove generacije, koji u sebi ima praktično dve fungicidne komponente. Jedna fungicidna komponenta, fluopiram, je aktivna materija koja sprečava klijanje spora, pre svega sklerocinije i drugih bolesti na površini lista i praktično sprečava razvoj bolesti. A kada reč o drugoj aktivnoj materiji, to je triazolska komponenta, dakle protiokonazol, koji ima jako dobru sistemičnost, dakle brzo usvajanje od strane biljke i praktično dugotrajnu zaštitu tokom vegetacije. Ono što je bitno napomenuti kod propulsa jeste da je vreme primjene propulsa baš početak cvetanja. Sada se uljana repica nalazi u fazi intenzivnog rasta i u narednom periodu možemo očekivati početak cvetanja i puno cvetanja, i to je moment kada se poklapa, dakle, period cvetanja sa periodom oslobađanja spora, kada može da dođe do infekcije sa sklerocinijom, i upravo zato u tom momentu radimo tretman sa propulsom, 1 litra po hektaru. Svima je poznato koliko je važno prskanje, na primjer, protiv monilije. Međutim, šire uzevši, svaki cvet je osjetljiv na neke gljivice. Stvar je samo u tome što se na repici to manje primeti, veliki je broj cvetova i ako dosta njih strada, neki prinos uvek ostane. Međutim, propuls se brine za to da ni jedan ne strada, odnosno plodnja, cvetanje i sve ostalo je mnogo bolje, a to znači više mahuna i više roda. Ono što smo mi imali u našim ogledima prošle godine,
da je na varijantama gde je rađen propuls, dakle u ogledima, prinos bio veći za 400 kg, pa čak i više. Ja očekujem veći prinos, pošto je sad trenutno po meni uljena repica najprofitabilnija i tako da još ako uspijem postignem veći prinos i ova mašina da mi se prije otplati. Upotreba propulsa u repici, ali inače zaštita uljarica od gljivičnih oboljenja je dosta nova u našim uslovima. Ako imate bilo kakvih pitanja, pozovite stručnjake Bayer Crop Science-a. Poštovani proizvođači, nalazimo se na pragu još jedne setve, još jedne proizvodne sezone, te bih iskoristio ovu priliku da vam skrenem pažnju na nekoliko noviteta hibrida kukuruza iz selekcione kuće Chemical Agro Save i AS hibrida. Dva nova hibrida AS5 M43 i AS5 B23, malo interesantnih novih oznaka, FAO570 namenjenih za žetvu i direktnu, znači proizvodnju suvoga zrna, hibridi izuzetno visokog potencijala za prinos i dobrog otpuštanja vlage koji duguju pre svega veoma tankom okrasku, imaju okrasak ispod 13%. I jedan novi hibrid FAO600 koji je namenjen kombinovano i za žetvu direktnu u zrnu i za berbu klipu AS6T02. Hibrid koji takođe ima tanak okrasak i izuzetno krupno zrno. Sva tri hibrida su registrovana i u EU i u svim testovima, svim rezultatima, su, u svim ogledima su stvarali izuzetno visoke prinose. Pored ovih novih hibrida, da vam samo podsjetimo na neke, znači već naše uhodane hibride, hibride koji se nalaze već nekoliko godina u našoj paleti, kao što su AS507, AS72 ili neki noviji hibridi kao što su AS334 za proizvodnju, znači suvoga zrna, FAO370, P34 i AS603. Pored ove palete hibrida standardnih za proizvodnju zrna, AS hibridi su poznati i po svojim hibridima namenjenim za proizvodnju silaže. Tu imamo znači dva standardna hibrida A160 i A170, FAO600 i paletu smo od ove godine obogatili komercijalno sa još jednim novim hibridom A144S, to je FAO450, hibrid koji je namenjen ili za postanu setvu ili da vam bude dopuna već osnovi proizvodnje silaže grupi 600. Hibrid je također pored Srbije registrovan i u EU. Pored ova tri hibrida, od ove godine ćete vidjeti još jedan novi hibrid u silažnim ogledima, to je A180. Skrećemo pažnju da posjetite koliko god je to shodno vašim mogućnostima naša predavanja kojih imamo ove godine jako puno kao i svake godine na terenu koje drže naše kolege agronomi, gde ćete pored savjetovanja o sortimentu, o tehnologiji proizvodnje, o gustinama, imati znači, priliku da dobijete jedan veoma interesantan katalog za proizvodnju i priručnik za proizvodnju sve u jednoj knjižici gde ćete naći puno dobrih korisnih informacija kako da unapredite, poboljšate vašu proizvodnju i dobijete što veće prinose. Ja se nadam ćemo imati jednu dobru proizvodnu sezonu, želim vam dobar uspjeh, dobru sreću i dobru proizvodnju. I ove godine vaše najbolje AS hibride možete dobiti zaštićene insekticidom, Bifenicus insekticid sa kontaktnim i digestivnim delovanjem koji najbolje čuva sklop vaše kukuruza od zemljišnih štetočina. Eto, videli ste korisne savete naših stručnjaka, a mi idemo dalje sa emisijom. Ima ona narodna pesma koja kaže Zec voli kupus, kupus voli rosu, a ja moju malu, nešto i bosu. A nije ni važno. Bitno je, mnogo je to komplikovanje i sa malom i sa velikom, ali vala i sa kupusom. Nije tako lako proizvesti kupus da ga berete ne danas, nego u momentu kad ćete... Kad smo mi snimali ovaj prilog, još pre jedno 4-5 dana. E pa naši povrtari su uspeli bolje nego albanski, bolje nego makedonski povrtari, jer imaju pameti. Evo, ne znamo baš, naravno, svuda uspeva manje ili više dobro, ali evo jednog sjajnog čoveka koji je vrhunski, vrhunski u svom poslu. Idemo u Stajkovce. Naši povrtari su postali vrsni, ali vrsni u svom poslu. Ovo što vidite nije nikakva arhiva, nije ništa od prošle godine. U momentu dok gledate ovaj prilog porodice Nastić iz Stajkovca, već uveliko seče sveži, mladi, ukusni kupus. Da, bila je žestoka zima, da, bila je i nepovoljna jesen i bilo je 300 prepreka, ali zahvaljujući znanju koji su ovi ljudi podijelili sa nama, 2 tone dnevno se seče od ukupno oko 20.000 glavica, koliko će biti proizvedeno samo u ovim plastenicima. Kako su uspeli da seku kupus početkom aprila, krajem marta, ovo jeste kupus ultra kratke vegetacije, svega 55 dana, ali to što mu je selekcija podarila tako kratku i brzu vegetaciju ne znači da je lak za uzgoj. Treba to znati i iskoristiti. Pre svega radu, a posle primjena đubriva raznih, ubacili smo dosta stajnjaka, išli smo sa osnovnim đubrivom,
i posle problem je bila mnogo, mnogo hladna zima. Tu nam je pomogao dosta trener, aminokiseline. Baš zbog tog naglog promjena u vremenu. Da. Išlo je temperatura i do minus 12 za vreme sadnje. Sadnje? Za vreme sadnje, da. Sadnjenje je 31. januara. Pa se niste malo plašili kad ste ga na minus 12 vi sadite? Neko bi rekao, jel ovaj čovjek zna šta radi? Pa dobro, da to je bila jutarnja temperatura, noćna. Preko danju je malo toplije bilo, ali ipak smo uspjeli da se čuvamo. Dakle, na minus 12 rasađiva, naravno da su mu pomogle aminokiseline, naravno da su mu pomogla gel đubriva i to ima svoje objašnjenje. U toku stresa koji izazivaju niske temperature, jako kupus relativno dobro podnosi te niske temperature, luče se specijalni proteini koji pomažu biljci da se zaštiti, ali kako mogu da se proizvode ako nema aminokiselina, ako inače vegetacija zastajkuje, davanjem aminokiselina preko lista u najkritičnijim momentima postiže se da biljka prosto probuja, daje se infuzija da preživi ono najgore. I tako se dobija rani kupus koji se rasađuje na minus 12. Uz to aminokiseline, ali i gel đubriva, prosto hrane biljku u duže vremenskom periodu. Gel đubriva su se pojavila kod nas pre 2 godine, ali tek sada dobijaju na popularnosti. Ono što rade je da se prosto lepe za list i onda u nekom dugom vremenskom periodu otpuštaju hranjive materije. To je glavna stvar, za razliku od običnih koja deluju neko vreme, ali se na kraju speru. Međutim, nije sve ni u đubrivima. Ima nešto i u načinu na koji su ovde primenjena. Ima onaj dobro poznati, kako se kaže u žargonu, narodnjak sa jednom velikom povrtarskom istinom, kao što peva Mile Kitić. Zec voli kupus, kupus voli rosu, a ja moju malu, garavu i bosu. Što se kaže, Mile je sve tačno rekao i zato Nastić ima dva sistema za navodnjavanje. Prvo, preko sistema kap po kap, tako je, to je glavni, tako da je najveći deo hraniva, a drugo, preko rasprskivača, koji su za proizvodnju kupusnjača odlični. Dakle, kada je davao ta gel đubriva, dao ih je i kroz sistem i kroz rasprskivače koji koji prave veliku vlagu sa svih strana i naravno da je dobio ovo što vidite, ali imajte u vidu i da je važno, na primjer, gustina sadnje. Cilj je da kupus što pre počne da mota glavicu. Ako ga posejete pregusto, to se neće desiti jer on tera u visinu umjesto u širinu. Gustina sadnje, zato što ide u plastenicima ispod duple folije, mora da bude ređe. Najbolje se pokazala gustina na 50 cm, pola metra reda od reda i na 45 od korena do korena. Baš malo ređe sadnje, jel? Da, jeste. Zašto? Šta je tu poenta? Pa poenta u tome je da bi on mogao da napravi glavicu. A šta bi bilo da recimo da ste ga posadili malo gušće, što bi neko rekao bolje gušće, bit će više prinosa po hektaru, ali? Da, bilo bi više prinosa po hektaru, kasnije bi ušli u berbu, izgubili bi na ceni i na kraju manji prihod. Orošivači idu kad je malo veća temperatura. I ide zalivanje i ujedno ide gel za zalivanje. Znači, gel đubriva. Da, gel đubriva idu za zalivanje preko orošivača. Ujedno spusti temperaturu u plasteniku i završi se zalivanje i prihranjivanje preko orošivača. A kad je malo niža temperatura, onda idemo kroz sistema kap po kap. Mladi rani kupus ima jednu opasnu zamku kada ga žalite rano. Zamku koju su upali mnogi makedonski povrtari ove godine. Ako ga rasadite prerano i onda padne temperatura i bude recimo 7 dana tama, a onda temperatura poraste i dan se produži, dolazi do jarovizacije. Kupus umjesto da zavija glavicu počinje da pušta cvetonosno stablo. To se masno dogodilo u Makedoniji ove godine. Šta je ovdje još zanimljivo? Ovaj kupus je tokom vegetacije isprskan samo jednom, jedan jedini put na početku fungicidom i to sa preparatom koji ima svega 5 dana karence, a vidite kako je zdrav list. Savršen je kupus upravo zbog tih niskih temperatura, nema tu nekog velikog razvoja gljivica i oboljenja. Dakle, slabo, vrlo malo je prskan. Cijela poenta je da se kod mladog kupusa ovako kupus stimuliše da što ranije zavija smota tu glavicu. To je Nastić opet uradio promjenom recimo đubriva, formulacije. Treba u nekom sljedećem hitu da Mile Kitić ubaci instrukciju da kupus suprotno popularnom verovanju ne voli azot kada treba da savije glavicu. Što više azota, to lošije mota. Mora da se preseče kalijumom. Čak se ovo i rimuje, mogu bi Mile to da ubaci. Što više azota, to lošije mota. Dakle, mora da se preseče kalijum. Kalijum ga tera da mota glavicu.
malo ranije sušli sa sadnjom i onda ta niska temperatura je odigrala glavnu ulogu što se tiče količine, što se tiče i krupnoće i svega toga što... I jerovizacija. Da, da, znači on je krenuo i izašao je cvet. Krenuo je kod Makedonaca? Kod Makedonaca, da. Ali ovdje kod vas vidimo nema šanse, sve to... Ne, čvrsto. sve ok, sve čvrsto, nikakav problem nema. Za 15 dana tu sve gotovo, završena seča, idemo u druge kulture. Previše azota, imate previše lista i ima usporen rast, usporenu glavicu, trebamo više vremena da zavije glavicu. Aha, znači sporo formira glavicu. Sporo formira glavicu. A jeste veća glavica, jel? Jeste, ali zna da zakasni 10 do 15 dana. Da. 10 do 15 dana zakasni, izgubi se na ceni. Proizvodnja ranog kupusa je trka s vremenom. Glavice se sada seku kada imaju oko 1,2 kg. U teoriji može da to bude i veće i jače. Ide i do 2 kila. Međutim, čemu to? Cela poenta je da se seče što ranije, kao što se sada radi. To je zdrava, ukusna rana salata. Sada, kada je stigla u Srbiji, možemo samo da vam preporučimo jedite kupus koji proizvodi porodica Nastić i njihove kolege. A ako ste povrtar, od ovih ljudi i onoga što su oni pričali, možete puno toga da naučite. Dragi gledaoci, ima jedna hercegovačka poslovica koja kaže: kada bi pustili pamet da se kotrlja niz brdo, svi bi za svojom potrčali. Upravo veličina čoveka je da bude toliko samopouzdan, toliko svestran, da može da kaže da neko drugi radi to pametnije od njega i da onda posluša tog drugog, a ne sebe, dakle nekog ko zna da radi taj posao. Mi smo snimili jednog pametnog čoveka koji se bavi sasvim drugim poslom, ali koji je rekao ima pametnih što se tiče svinjarstva od mene. I evo šta je napravio. Kad su svi gasili farme, kad su svi propadali, evo čovjek je podigao farmu svinja, a sad mu se to ekstra isplati. Idemo u Kulu. Ima ona trgovačka koja ne radi uvek. Kada svi prodaju, ti kupuju, kada svi kupuju, ti prodaj. Naravno, problem je kada svi znaju izreku, da se malo našalimo kako onda sve to funkcioniše, ali u svakom slučaju, kada je bilo najgore, kada je svinjarstvo bilo na samom dnu, kriza, uvoz mesa, prasići su koštali malo više od kila ranog krastavca, e u tom momentu ovaj čovek, Inić Krsto iz Kule, inače knjigovođa, odlučuje da podigne farmu svinja, da rekonstruiše i obnovi svoju staru farmu i da je dogradi. U momentu kada bi ga svako pitao da li je normalan zbog toga što radi. I to je ova farma Inić u okolini Kule, sad ima preko 50 umatičenih krmača, zahvaljujući saradnji upravnika Miodraga Stamenkovića i Krsta. Inić je shvatio da hoće da uloži u svinjarstvo, ali o svinjarstvu otprilike rečeno ne zna ništa. Pošto već ne zna ništa, onda ideja bila da nađe čoveka koji zna i koji može da vodi celu priču, Miodraga Stamenkovića. I to je prava veličina, to je pravo samopouzdanje jednog čoveka da on nekom drugom prepusti posao. Ali šta je Inić još uradio? Svi znate da postoji ona privatno osiguranja, što vas stalno zovu i obećavaju neke basnoslovne penzije ako im vi uplaćujete pare sljedećih xx godina. Video je Inić da je to šuplja priča, ko tu garantuje bilo šta, i rešio da pokupi, da povuče svoje pare iz osiguranja životnog, u stvari penzionog, i da uloži u svinje. Pa jednostavno, zato što sam osjećao priliku u tome, imao sam objekte, upoznao sam dobrog čoveka koji mi je predložio da radimo taj posao. Izvršio sam neku kalkulaciju cena i svega toga i izračunao sam da može od toga da se živi, da jednostavno ovdje u ovom podneblju samo hrana donosi neku sigurnost po meni. Tako da sam ja odlučio da uđem, pogotovo što sam imao ovdje i ovu farmu i odlučio sam da uđem u tu investiciju, a taj čovjek Miodrag mi je mnogo pomogao u svemu ostalom. Recim, da li ste ipak razmišljali kao ekonomista, što se kaže ono staro pravilo, kada svi kupuju ti prodaju obrnuto, kad su svi razmišljali kako da rasprčkaju svinje, mnogi su radili, vi ste tad baš otišli i kupili svinje. Da, da. Odakle, kako je to? Pa ja sam po prirodi takav, ja volim profesionalnost, inače ja sam knjigovođa, imam knjigovodstvenu agenciju, bavim se poreskim savjetovanjem. Jednostavno sam imao neki višak para koji sam odlučio da uložim baš tu.
Znam da je svinjarstvo jedna posebna oblast poljoprivrede, stočarstva, gde određeni period je slab, drugi je mnogo bolji. Tako da sam znao i osjećao sam da će u jednom momentu biti dobro kao što je sad trenutno. I sad i samo ovaj dobar položaj svinjara mi je daje postrek da još više ulažem i uložit ću još više u ovo sve. Ja sam još neke stvari uradio u svom životu, imao sam i to životno osiguranje, povukao sam pare odatle da sam osjećao da će ovde biti i verujem da će u budućnosti na duže staze ovaj posao će biti odličan. Pogotovo uz pomoć države, sa nekim stranima tipa subvencije, zemlje i ostali stvari, mislim da ovaj posao će biti na dugoročno gledano dosta isplatio. I taj rizik se definitivno isplatio, ali o tome da li ćete se najesti prasetine za Uskrs, o tome malo kasnije. Šta su Miodrag i Krst uradili? Nema ovde na farmi, da kažemo, neke spektakularne opreme, nije ovo bila neka mega investicija, ovde je sve urađeno korektno, tu su objekti od betona, klasična ventilacija, rešetka spod, betonske rešetke za prasa do odgoju, u jednom delu odgoja su u drugom plastične, svinje nisu u krštenju, što je zanimljivo, u čekalištu, ni u bukarištu, s druge strane prasilište jeste odlično odrađeno. Tu su uključenja koje su skupa, moderna, ali recimo posudice za davanje prasićima pred startera, to se radi, su napravljene od običnog betona. Daje se naravno pred starter. Dakle, štedilo se da god je moglo. Šta je ovde jedan zanimljiv paradoks? Sve ove krmače potiču sa Neoplante. Kao što ste vratno čuli, Neoplanta, veliki proizvođač prerađevina od svinjskog mesa, je posle ogromnih ulaganja u genetiku, priplod, opremu, svoje farme rasturila. Sad ne znamo čega prave te prerađevine. Baš u tom momentu, kad oni svoje farme rasturaju, pojavljuje se Krsto koji odlučuje da od njih kupi priplod i materijal i stvarno dobije odlične svinje za svoje pare. Ovi su i onako znali da idu pod led, pa im je bilo svejedno i ako mu daju najbolje. Dobio je najbolje. Kupili smo nazimice sa Neoplante i onda sam sa Išavom smo ušli u saradnju. Uzeli smo seme, tri puta se svaka nazimica osemenila, to jest ili krmača, nebitno. Znači, od prvog otkrivanja ide prvi dan jedno osemenjavanje, drugi dan još dva osemenjavanja i jako dobre rezultate. Posle jednog pola godine su počeli rasprodaju svog stada i jednostavno ugrabili smo, mislim da smo ugrabili jako dobre komade i dobru genetiku u tom momentu. Jesam, koliko sad imate svinja, kako ide ta proizvodnja, koliko... Pa trenutno smo orijentisani samo na proizvodnju prasadi i proizvodnju priplodnih nazimica. Trenutno smo na preko 50 krmača, a cilj nam je da dođemo 70-80 plus krmača, zato i gradimo sad dodatne objekte da bi nam podržali te kapacitete. Prasadi smo tu sad trenutno negde oko 70 prasadi mesečno kapaciteta i odlučili smo znači da radimo samo proizvodnju prasadi i kvalitetnog priplodnog materijala koji ćemo ponuditi za sigurno u veoma kratkom vremenu. A ovde prasadi itekako ima, mada oprema nije vrhunska, nije sve ni do opreme, nego do genetike za koju smo videli kako su dobili najbolju i do hrane, naravno to ste čuli u prošloj emisiji, i do menadžmenta, između ostalog. Ovde se radi, pazite sad dobro, trokratno osemenjavanje i flushing sistem, pojačane ishrane svinja pred osemenjavanje, zapravo pred ovulaciju. Nije uobičajeno da se radi osemenjavanje trokratno, ali razmislite sami koliko košta jedna ekstra doza semena nerasta, 200 do 400 dinara. Razmislite da li vam se isplati da uštedite 200 dinara, a dobijete manje prasadi. Krmač ima veliki broj plodova, što znači veliki broj jajnih ćelija. Kada dođe do ovulacije, nikada ne ide to istovremeno, uvek postoji neka mala razlika, izlaze sve jajne ćelije u jednom momentu, ne pucaju svi folikuli, ako je, što bi se narodski reklo, napunite spermom, drastično se povećava šansa da veći broj jajnih ćelija bude oplođen, a to znači i mnogo, mnogo više prasića. Trokratno se menjavate? Trokratno. Tri doze semena? Tri doze semena. Išli ste po nazimici tada? Da. Dobro, malo više semena, ali kažete da se... Ali nijedna nije oprasila ispod 15 krmača. Znači imao sam čak i krmače koje su oprasili. Tri krmače i 62 prasata. Tri krmače i 62 prasata? Pa to je baš. To je skoro 20 prasata, ne, preko 20 prasata i pol krmača. Dve su imali po 21, jedno 20. I čak ste tu uveli surogat majku, to je interesant. Da. Oni imaju sve, neoplantine krmače imaju po 14 sisa, što je po meni možda mala mana. Naše nazimice koje smo proizveli od njih već imaju 16 sisa, znači da smo genetiku poboljšali, su toga dela tiče. I onda sam tako morao da uradim, nisam imao drugog rešenja, tri krmače koje su oprstale, jedna je bila na 28 dana starosti sam odlučio i opet sam njoj dao 12 najjačih prasada iz ovih tri lena.
A znači vama je cilj bio da što brže umnožite vaš zapad ovde, tako reći? Da, da, da. I to ste i uspeli? Jesu. Znači mi smo faktički za godinu dana smo od ništa došli do nekih 50 krmača i između 70 i 100 prasadi na mesečnom nivou. I sada prasad ima. Ima i nazimica, a cena nikad bolja. Prasad su i preko 300 dinara i nema ih. Dakle, rizik u najgore momentu se i tekako isplatio i to je sjajna stvar. Sada, ko ima krmače, ta je ne na krmači, nego na konju. Ide prodaja, kako da ne. Kako da ne ide prodaja, mi smo već prodali sigurno mjesec dana unapred i ljudi se stalno interesuju, ali nećemo da idemo tako daleko, nego idemo mjesec za mjesec pa ćemo vidjeti kako će. A za prasad, se raspituju? Za prasad konstantno zovu. Konstantno zovu, sad je velika potražnja za prasad i velika i cena. Mi ni ne idemo tu najvišu cenu kao što drugi idu, idemo nešto malu nižu cenu, ali konstantno zovu. Trenutno imamo prasadi u ponudi, ali verujem da sutra, preksutra već neće biti. Tako brzo, znači sad imamo, da, sutra da, nemamo, da, jel? Da, da, da. A to je baš pomama, tako reći, da, za to. Da, da, trenutno je tako. Dođe vreme, sve se preokrene ko u pesmi narodnoj. Trenutni razvoj u svinjarstvu daje nadu, a uz to, eto, čuli ste ovo sa trokratnim osemenjavanjem, opšte nije loša ideja, to je dobar savet. Pred sam kraj emisije je jedna ratarska tema koja je zamalo i da ne bude, jer kad planirate da snimate prskanje pšenice u vetrovitom Banatu, niko vam ne garantuje da će se to zaista i dogoditi. Zoran Sefkirinac, naš poznati ratar iz Banskog Novog Sela, je sve spremio za prskanje pšenice. To je prskalica skoro nova, Amazone, nošena, tu su preparati, ali u zalud, skoro da je oluja pogodila južni Banat i to je makar na dan dva zaustavilo poljske radove. Setvu suncokreta Sefkirinac nije ni započeo, na sreću, možemo da kažemo upravo zbog toga što ga je plašio nedostatak padavina, a setva kukuruza je skoro završena, ali to će biti dobro zbog klijavosti. Dakle, kiša je malo i otežala stvari, ali je sigurno dobrodošla. Pa gledajte, da nije bilo jučerašnje kiše, ali hvala Bogu što je ipak pala kiša, mi bismo danas izašli na naše njive i radili fungicidima na pšenicu. Čini mi se da je pšenica počela malo da se pojavljuju neke bolesti, pa smo i mi odlučili da danas izađemo da to uradimo. Međutim, kiša je tako da ne možemo. Reci nam kad planirate, kad će se steći uslovi ili kako vi to odlučujete ili ćete malo sačekati, taktizirate, kako to je stvar? Pa gledajte, u saradnji sa stručnjakom na terenu BASF-a, pre 7-8 dana smo pogledali našu pšenicu i doneli smo odluku da radimo krajem ove nedelje. Međutim, naravno, iskonsultovat ćemo se sa njim, a mislim da ćemo odmah ući posle kiše, u stvari kad dozvoli vreme da odradimo. Zato što svake godine radimo preventivno to prvo prskanje, ne radimo čekamo bolesti ili ne. Ipak prvi put ulazimo u to preventivno prskanje. Međutim, šta je važno kada dođe do prskanja pšenice, a šta mnogi ne smiju da kažu ni da objave, veliki broj nekih preparata koji se oglašavaju za prskanje zapravo ima veoma, veoma malu efikasnost. Problem je što su gljivice već postale rezistentne na stare aktivne materije. To je princip prost, kada se neki fungicid koristi 10, pa 20, pa neki 30 godina, a ista je aktivna materija kao u borbi za opstanak. Neke gljivice uvek prežive i uče. Koje su pobijene posle prskanja, pobijene su, a one preživele nastavljaju da se razmnožavaju. Tako nastaje takozvani selekcioni pritisak i godinama dejstvo preparata slabi. Zašto se o tome više ne priča? Pa budimo iskreni, zbog para. Ali evo šta smatra Goran Puhar, šta je prava istina. Mi kao kompanija posjedujemo podatke da su recimo fungicidi koji su već više desetina godina na tržištu, sada po nekim drugim imenima takozvani generički fungicidi, imaju vrlo nisku efikasnost u stvari. Proizvođači ga kupe, fungicid jeftino ga plate, koriste ga na njivi, misle da su ga upotrebili, međutim njegova efikasnost je na nekom vrlo niskom nivou i jednostavno bolest, ukoliko dođe do većeg pritiska bolesti, to će da prođe. Praktično savjet poljoprivrednim proizvođačima je da cena nije isključivi motiv da kupite jedan fungicid. Gledajte koji je dobar.
Ovo shvatite kao jedno dobronamerno upozorenje, a suštinski vaše pšenica, vaše novac, svako ima prava da radi šta god želi. Šta je rešenje? Korišćenje novih aktivnih materija sa novim mehanizmom dejstva. Na te preparate se pod znacima navoda gljivice nisu navikle i zato imaju i preko 90% efikasnosti. Stručnjak za zaštitu bilja Goran Puhar naravno ima svoje favorite, ali nije to tako striktno, to je samo jedan predlog iz iskustva i prakse. Opus tim je herbicid, standardni herbicid za suzbijanje bolesti na pšenici i u našoj državi i okolnim državama, s tim da ga mi preporučujemo isključivo za prvi tretman i preporučujemo ga za neke standardne tehnologije. Vrlo dobar fungicid, dvokomponentni fungicid koji u odnosu na svoje ingredijente dobro drži bolesti pod kontrolom i ne može se tako lako na njega napraviti rezistentan soj patogena obzirom na ingredijente koji su unutar njega. Što se Opere Max tiče, isto je dvokomponentni fungicid, s tim da on ima osim moći, sposobnosti da zaustavlja bolest, ima jednu dobru osobinu, to je da pšenicu u polju znatno duže drži zelenom i da pokuša da pomogne, značajno da pomogne, da se ova sekundarna stabla što duže drže zelenim, da se ne suše, da bi ishranilo primarni klas, što je osobina pšenice kao vrste. I zbog toga je, mislim ja, da je Opera Max prestižni fungicid na našem tržištu kad je u pitanju zaštita pšenice. Milijarde evra je uloženo u istraživanje novih molekula koji će pobediti bolesti pšenice, pa i ječma i svih žitarica u 21. veku. Tako da to treba iskoristiti, to je visoka nauka, ali sa prizemnom primjenom u praksi na našim poljima. Da se na samom kraju emisije za svaki slučaj podsjetimo najvažnije stvari za danas, to ste gledali, oni koji su gledali, evo obaveštenje za one koji nisu. Na samom početku, od sutra počinje rok za subvencionisanje traktora snage do 100 kW, iznos subvencije do 1,8 miliona dinara ili 50%. To važi samo za voćarsko-vinogradarske traktore. Ne zaboravite važne uslove, morate da imate ili najmanje 1 hektar voća, naravno registrovan, 1 hektar povrća ili svega pola hektara jagodičastog ili bobičastog voća. Veoma, veoma važna stvar koja nije rečena u prvom delu emisije je da bi trebalo da obavezno, ali obavezno priložite u svu onu dokumentaciju o kojoj smo pričali izjavu prodavca da će traktor koji kupujete biti korišćen za obradu voćnjaka ili povrtnjaka. To je dokument bez kojeg ćete biti rutinski odbijeni. Naravno da će vam svaki prodavac rado to dati, dakle nemojte praviti greške. Pratit ćemo i dalje uredbe ministarstva i subvencionisanje. Dragi gledaoci, vi ste pratili bolju zemlju, mah kakvu bolju, najbolju ili u svakom slučaju bolje od ove nema. To nam je što nam je, moramo da se borimo. Borit ćemo se i naredne nedelje. Fantastične teme, prilozi iz sveta, iz Srbije, iz regiona, ljudi, pametni ljudi, uspešni ljudi, ali i ljudi sa problemima. Kao i u svakoj emisiji, o tome govorimo i u narednoj. U međuvremenu imate i naše Facebook grupe Bolja dobra zemlja, imate sajt Bolje zemlje, ima tamo nekih tekstova i plus brojeve telefona, pre svega zovite 063 112 6823, uvek smo tu za vas, fizički, tehnički, kada ostavite broj telefona u jednoj ovako gledanoj, hvala vam na tome, eto hvala Bogu da to možemo i da kažemo, ovako gledanoj emisiji naravno zove puno ljudi, nismo u stanju da svima tehnički odgovorimo istog momenta, ali molimo vas bez nekih negativnih emocija, dakle isključivo razmišljajte pozitivno, želimo da razgovaramo sa vama, želimo da čujemo vaše mišljenje, vi ste ti koji kreiraju u suštini ovu emisiju, mi samo to malo tehnički sprovodimo i olakšavamo. Dakle, zovite nas dok se ne javimo, ima puno problema, koliko god možemo mi to rešavamo, odnosno pričamo o tome, nije na televiziji da reši sve probleme u jednoj zemlji, to je na, nadamo se, nekim službama, na ministarstvima, na ljudima koji ostalo mi svi plaćamo da rešavaju probleme i tako treba se razmišljati o tome. U svakom slučaju, imate brojeve telefona, imate email adresu, sajt, zovite, pišite, mi smo tu za vas. Do naredne nedelje, do novih, dobrih, ma kakvih dobrih, boljih tema. Želimo vam sve najbolje. Doviđenja i vidimo se.